Zdravo svima i dobrodošli u drugu lekciju kursa o Forexu. U prethodnoj lekciji pričali smo o nekim osnovama Forexa i trgovine na berzi. Pogledajte taj klip ako niste. Ovaj kurs je napravljen uglavnom za početnike. Ova lekcija danas će biti prva lekcija u kojoj ćemo pričati konkretno o nečemu konkretno vezano za trgovinu. Naravno, pre nego da počnem, ja nisam finansijski savjetnik, ovo nisu finansijski savjeti, vaš novac je pod rizikom, Forex je jedna veoma rizična industrija gde možete da izgubite sav kapital, nemojte da tradujete kapitalom koji nemate ili koji ne možete da izgubite i još jednom, ja nisam finansijski savjetnik, ovo je čisto neko moje mišljenje. Tako da, možemo da počnemo. Danas ćemo pričati malo o samoj platformi TradingView, o tome vrlo malo o ovim svećama i o linijskom grafikonu i glavna tema će u stvari biti linije, odnosno zone otpora i podrške. Pre svega da kažem nešto o ovom grafikonu ili ajmo prvo o platformi. Ovo je TradingView platforma besplatna, www.tradingview.com, kucajte i doći ćete na ovu platformu. Naravno trebate kliknete na ovaj chart. Ovde možete napraviti vaš watchlist, znači koje parove gledate. Ja preporučujem da se fokusirate na što manje parova, 1, 2, 3 u početku i da stvarno vidite kako oni funkcionišu. Ovo ovde su time frame-ovi, a sada ću objasniti šta je jedan time frame. I naravno možete napraviti nalog na ovoj platformi besplatno, imati neke pro verzije. Ono što je dobro kod pro verzije što možete da vraćate unazad i da vidite kroz vreme kako se sve dešavalo, znači da idete onako jednu po jednu sveću i da testirate vašu strategiju. U svakom slučaju napravite nalog zato što možete da sinhronizujete ovo i da na telefonu, na istom nalogu sve vam se pojavljuje, znači ako nacrtam ovo ovde, onda ću i ovde kliknem, onda će i na telefonu da se pojavi. U svakom slučaju, samo da promenim ovu boju, ovo ne treba tako da bude, ok. Sad, nešto kratko o anatomiji jedne ove japanske sveće i o tome šta je u stvari grafikon sa svećama, šta je grafikon sa linijama. O ovome ću detaljnije pričati kada budem pokazivao japanske sveće, odnosno tipove japanskih sveća, ali evo nešto osnovno. Znači, ako jedna sveća izgleda ovako, pretpostavit ćemo da je sveća zelena, što znači da je cena otišla na gore, crvena da je otišla na dole. Ne moraju uvek da budu te boje, ali to je intuitivno i svi stavljamo tako. I to će vam biti po defaultu stavljeno na bilo kojoj platformi, ili ne znam, zeleno i providno, crno, belo i tako dalje. U svakom slučaju, ako pretpostavimo da je ovo zeleno, ajde da ga označimo, evo ovako, šta znači šta na ovoj sveći? Znači, ova ovde dole cena je cena otvaranja. I to bi, na primjer, ovde bilo 1.30964. Ove desno koordinate gleda. Ovo ovde gore cena je cena zatvaranja. Ovo ovde. Ova ovde cena je najniža cena do koje je određeni valutni par došao u toku nekog vremenskog perioda, a ova gore najviša. Znači, ovo zamislite tako da cena počne ovde, znači počne sveća da se formira ovde, i sad cena ide gore-dole, na primjer dođe dole do ovde, pa onda se podigne gore do ovde, i onda dođe ovde, i onda se tu zatvori i počne nova sveća. I mi dobijemo sve informacije preko ovako jedne sveće. Sad, koliki će vremenski period da se formira jedna sveća? To je ovaj time frame. Znači, to su ovi time frame-ovi 1 minut, 5 minuta, 15, 30, 1 sat, 4 sata dnevni, ili imate 8 sati, nedelja, mesec i tako dalje. Najviše se koriste ovi koje ja imam, osim 1 minuta, taj nikad ne koristim, ali je to čisto ubačen tu slučajno, i 5-minutni vrlo retko, tako da što je veći time frame, znači H1, H4, daily, to su svi pomere i mnogo bitniji, jer
to je i valjda intuitivno dolazi ako se nešto dešava ceo dan, ako vidite da ide zelena sveća, to znači da je jedan dan cena rasla, što vam daje mnogo više i bitnije informacije nego 5 minuta da išla na gore. A ako odemo na dnevni, vidite to je jedan pomer, ali onda odete na jednominutni i to postaje mnogo neurednije i mnogo manji značaj ono što se desilo 1 minut. Tako da, to je nešto najbitnije vezano za sveće. Ako pređete ovde na linijski grafikon, ovaj linijski grafikon vam pokazuje cene otvaranja i zatvaranja samo povezane. Znači tu nemate one crtice na gore i na dole. I linijski grafikon ćemo koristiti kada budemo crtali linije otpora i podrške, pa i zone, ali ono što sam zaboravio da kažem je ove linije na gore, za koje sam rekao da je to, na primjer, najviša tačka do koje je cena išla, najniže i sve to. Ove linije se zovu wicks. Tako ćete vidjeti da na engleskom, kada budete nešto čitali, zovu se wicks ili neko je rekao, ne znam kako bi to preveo na srpskom, ali možda repovi ili tako nešto. U svakom slučaju, vidjet ćete znači ovako napisano. Takođe, zelena sveća se naziva bullish sveća, dok se crvena sveća, na primjer, evo ovde ova crvena, znači koja ide na dole, bearish, znači kao bik i medved. To je inače neka terminologija koja se koristi u tradingu vrlo dugo i to je to, znači bull market je kada uglavnom kada većinom ide na gore, bear market kada ide na dole i tako dalje. Eto, to su neke osnovne stvari koje trebate da znate. Sada pređemo na konkretno ono o čemu sam mislio danas da pričam, a to su linije iz zone otpora i podrške. Šta su linije otpora i podrške? To su linije od kojih se cena konstantno, od kojih se cena više puta odbila i očekujemo da će ponovo reagovati na tu zonu, odnosno liniju. O čemu konkretno mislim? Znači, ako odemo na H4 grafikon, ovde vidimo jednu ovakvu zonu. Vidite da se ovde cena jednom odbila, ok, ovde je probila, pa onda ovde je još jedno odbijanje, pa još jedno, to su već 3 odbijanja. I mi onda pretpostavljamo da ponovo, kada dođe, ponovo će se odbiti. Evo ovde 4. put, 5. put, 6. put se odbija. Nama su potrebne informacije, kao što su par ovih 1, 2, 3, na primer, mislim, to je sve, zavisi od vas i od vaše strategije, koliko puta ćete čekati da se odbije od neke zone da bi je nazvali, eto, validnom zonom, ali potrebne su nam neke informacije, kao što su ove ovde informacije, da vidimo, da identifikujemo jednu zonu i onda kada to identifikujemo, ovo su mesta gde mi možemo da tradujemo. Ovo odbijanje. Sad, konkretno kako ćemo tradovati, to ćemo tek kasnije, znači da pravimo celu strategiju od svega ovoga, ja ovde uopšteno pričam, ne možemo samo zato što je cena došla do ovde da kupujemo tu. Mora da postoji još potvrda, ali o tom potom što se tiče toga. Najbitnija stvar je da kada cena se nalazi ovde, nebitno na H4, na H1, uglavnom ćete koristiti 2-3 time frame-a konstantno da budete trgovali. Kada cena dolazi ovde, bitno je da ne gledamo da prodamo. Znači, to je neka najopštija i najbitnija stvar. Znači, kada se cena nalazi ovde, ne gledamo da prodamo, već da kupimo. Ne znamo da li će da ode na gore ili na dole, može i na dole i na gore. Apsolutno je, mi to ne možemo da znamo, Forex je igra brojeva, igra verovatnoća. Ali ono što mi trebamo da gledamo je više da kupimo nego da prodamo. Na engleskoj ćete to vidjeti kao bias, ja ne znam kako da to prevedem na srpski, ali kao što sam rekao, to je znači neki vaš pogled na tržište, šta više preferirate, kupovinu ili prodaju, kada se nalazi blizu ovakve zone, preferirate kupovinu. To je bitno da znate. Sad, rekao sam da postoje linije otpora i linije podrške, odnosno zone otpora i zone podrške. Kada se ona zona koja je ispod cene, to je zona podrške, zato što je ona kao podrška njoj, pa kad dođe do nje, ona nakon toga je podigne na gore.
ove gore su linije otpora, zašto cena je došla do ove zone i onda nije mogla da probije, znači otpor je videla i ide na dole. Eto, to je nešto najprostije objašnjeno. Sad, ono što ćete vidjeti često je da se govori o linijama otpora i podrške, ja pričam o zonama, ali pomenem i linije. Zašto? Zato što u suštini linije je netačno reći, zato što nikad ne reaguje cena na tačno na jednu koordinatu uvek, ali možete da ih crtate radi jednostavno lakšeg snalaženja kada budete tradeovali to. Da vidim da nađem još neke. Sad, kako ćemo da koristimo linijski grafikon, to sam pomenuo. Ako okrenete na linijski grafikon, mnogo lakše možete da vidite, pa evo, na primjer, ovde, ovo je prvo odbijanje, probila je, pa ovde podrška, podrška, pa je cena probila, pa ovde testirala, sad je otpor, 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 ovde je podrška, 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 podrška i onda ide nadalje. Znači vidite da neće uvek da se odbija, neka će da probije, ali će nakon toga da testira. I ovo što sam vam rekao je veoma bitno za trading generalno. Samo da nacrtamo još zonu, znači kada crtam zonu, crtam je tako da obuhvatim što više ovog price actiona, znači što više mesta gde se cena igrala. Znači da li su to ovi wicks ili body kao telo sveće, gledam da obuhvatim što više, ali naravno da ne crtam zonu, znači ovako, to već nema smisla. To je što se tiče zone. Ono što sam rekao je da konstantno linije, odnosno zone otpora postoji u zone podrške i zone podrške postoji u zone otpora. Evo ovde podrška, podrška i ovde je probila, ali uvek se vrati, kad sam rekao uvek, mislim u većini slučajeva se vrati da ponovo testira jednu takvu zonu. I evo ovde je bila zona otpora i onda je otišla na dole. To je nešto što ćemo da ukomponujemo kasnije u strategiju. Mislim, to je jedan način za trgovinu, ali ono što je najbitnije da znate je da one konstantno menjaju svoju ulogu. To je bolje nazvati bitnim nivoima nego nivoima otpora i nivoima podrške. Znači, može da probije, može da se odbije, mi moramo da imamo potvrde za bilo koju scenario od ta dva, da bi ušli u trade. Sad, da li će da odbije, rekao sam moramo da imamo neke potvrde. Sad, da li će da probije, prva potvrda da je probila cena neku zonu je da to bude jedan jasan potez na gore. Znači, ne potez do ovde, znači ja na primjer ovo ne bi smatrao probijenom zonom, ovo ovde. Znači ovo ovde ne bi smatrao probijenom zonom, ali ovo ovde bi. Znači kada dođe do ovde, ja bi ok bio, ovo zona jeste probijena, sad čekam retest. Retest ili ponovno testiranje. Cena se vraća ovde i ovo bi bilo mesto gde bi vi mogli da gledate da kupite, jer cena je probila zonu i vraća se da je ponovo testira. Kao što sam rekao, to će tek da se ukomponuje u jednu strategiju kasnije, ali za sad trebate da imate, trebate da znate da dve stvari mogu da se dese, da odbije i da probije zonu. Tako da vi uvek pretpostavljate da će da se odbije. To je takođe veoma bitno. Znači kada dođe, nećete ovde pretpostaviti da će ponovo da ide na dole, već da će da se odbije. A ako probije, onda pretpostavljate da kad se vrati da će da zadrži to. Znači uvek pretpostavljate odbijanje, a ne probijanje. Evo na primjer, ovo je još jedan primjer, vidite koliko ovde ima price actiona. Znači ovde se 3 puta odbila. Kada kažem price action, tu mislim najviše na to koliko se cena igrala u nekom delu, znači kao akcija cene, neki bukvalan prevod. Doduše price action znači nešto drugo, ali u ovom kontekstu sada na to mislim. Vidite ovde, znači 3 puta imamo neke dodire u ovoj zoni, evo ga i 4. put i sada probija. Sada kada se vraća mi pretpostavljamo odbijanje i evo kako se lepo odbila i otišla poprilično na gore.
Tako da eto, to su neke bile osnovne stvari, linije, odnosno zone otpora i podrške su nešto veoma bitno, veoma osnovno, ljudi decenijama traduju na osnovu toga, da li možete samo na osnovu toga da tradujete, ne, ali uz neke confluences, kako se zove, odnosno potvrde, možete da napravite jednu dobru strategiju i kao što sam rekao, uvek morate da gledate na ove zone i da budete onako, da vam bude u svesti da one postoje i kada tradujete da, kao što sam rekao, ne prodajete kada ste blizu ove zone i ne kupujete kada ste blizu, znači ne prodajete kada ste blizu zone podrške i ne kupujete kada ste blizu zone otpora, jer pretpostavite da će da se odbije cena i uz tu pretpostavku tradujete. Još jedno pitanje koje ću možda da dobijem je da li da crtate ove linije, da li da crtate ove zone. Crtate oba u najboljem slučaju. Kako da crtate linije, pokazao sam vam, otvorite line, ovaj linijski grafikon i nađete neku, na primjer, evo, ova zona je meni najjasnije da se evo odbijalo jednom, dva puta i to mi je nekako najjasnija koordinata, negde u sredini ove zone i to je to. Ovo morate da znate da ne postoji tačno i netačno. Naravno, trebalo bi da se ne razlikuje puno od mog, na primjer, ako sada sednete za kompjuterom i sada nacrtate ove linije i ove zone, ne bi trebalo da se previše razlikuju, ali nikad neće biti identične i morate da znate da je ovo nešto subjektivno donekle i zato različiti ljudi daju različite analize, pa i različiti ljudi koji prate iste strategije nekad imaju drugačije analize. Tako da eto, to je još nešto trebate da znate i naravno na kraju da vam kažem da što više vremena provedete ispred ovih grafikona, to ćete bolje da uočavate apsolutno sve. Tako da, stvarno, ako imate vremena, mislim da je, na primer, odlična vežba nakon ove lekcije da sednete i da nađete linije otpora podrške, odnosno zone otpora podrške na, evo ovo je funta dolar, ne znam, ja ovdje imam još neke parove funta jen, funta australijski dolar i dolar američki i kanadski i dolar jen. Tako da to su neki parovi, ne morate uopšte ove da uzmete, možete, ne znam, euro jen, euro funta, ima ih još puno. Gledajte da uzimate one glavne i to bi bilo u suštini to za ovu lekciju, pa ćemo se vidjeti u nekoj sledećih.